Dobar dan i dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo, proleće je stiglo pa ćemo danas da testiramo ovaj Parksideov čistač. U pitanju je model PHD 170B2, 2400 W je snaga motora, maksimalni protok 500 litara na sat. Radni pritisak je 115 bara, maksimalni pritisak 170 bara, dužina kabla za struju je 5 metara, 10 metara je crevo za vodu pod pritiskom. Ima ovde dodatke kao što vidite, ovu rotočetku, ima neku turbo mlaznicu, ima standardnu ovu vario mlaznicu, dolazi pola litre šampona za pranje, uz njega dolazi filter za vodu. Nekoliko mojih prijatelja ima, zadovoljni su sa njim, pa nadam se da ću biti i ja. Uz to sam uzeo i ovaj dodatak za čišćenje pločnika, znači može se koristiti za pločnike, za zidove, za takve neke stvari. I uzeo sam ovo crevo za odgušavanje cevi. Na prvi pogled jako lepo estetski izgleda. Dopada mi se, ja sam ovde namontirao na njega sve te dodatke kako to otprilike treba da stoji. Imamo znači ovu pušku. Ona deluje sasvim solidno, čvrsto. Ovde nam je ovaj taster za brzo priključivanje creva pod pritiskom. Ovde imamo za puštanje vode. On ima opciju i da se blokira, da ne može da se pritisne. Ako imate dečicu koja trčkaraju okolo, znači obavezno ovde vidjet ćete, pritisnete ovaj crni dugmić i onda ne može da se pritisne. Mora da se pritisne nazad da bi mogao da se stavi u rad. Sa gornje strane imamo indikator pritiska, tako da ovo deluje sasvim solidno. Imamo ovaj nastavak za pranje sa ovom vario diznom. Znači ona se okretanjem dizna na jednu drugu stranu usmeravate zapravo mlaz. Unutra, koliko vidim, je metalni uložak, što je dobro. Vrlo lagano se uklanja pritiskom na ovaj ovde taster, tako da to je super rešeno. Znači, kada se montira, gurne se samo i ima žljebić, mora da klikne. Tako da i ovo deluje sasvim ok, o-ringovi mi deluju dobri. Rotočetka, kao rotočetka, kažu da nije za osetljive lakirane površine, tako da li se može da se koristi za kola, da se izgrebe lak, nemam pojma. Vidjet ću, probat ću, pa sad šta i kako bude bilo. Ovde ima zglob koji se može otpustiti, ovaj šrafić, i promeni se ugao kako bi se lakše radilo sa njom. Znači to je ok. Unutra, koliko vidim, postoji prenos izrađen od plastičnih zupčanika, što je i normalno. Tako da to mi deluje isto sasvim korektno izrađeno. Kao što sam vam rekao, dobija se i ovih pola litre šampona. Sada u pitanju je bio šampon. Vidjet ćemo kako funkcioniše. Ono što ovde u uputstvu piše, da se meša sa vodom 1:3. U ovoj kesici dobijamo uputstvo za upotrebu. To pročitajte svakako. Dobijamo turbo diznu jednu, znači za malo žešće pranje. Dobijamo priključak brzi za crevo i dobijamo filter za vodu. Filter za vodu povremeno očistite. On se sastoji znači od ove sitne, fine mrežice, tako da šta god se nakupi tu lepo povremeno očistite i da omogućite lep protok do same mašine. Ovde sa gornje strane posjeduje ručku, kao što vidite. Ta ručka se pritiskom na ovaj ovde taster može izvući i ona je izrađena od aluminijuma, tako da je to jako dobro. Ovde isto imate jednu iglicu koja služi za čišćenje dizni. Ona stoji fino, uglavi se unutra i to neće ispasti samo sigurno, što je jako dobro urađeno. Koliko vidim, ovde izvod za pumpu, odnosno za dovod vazduha, je izrađen od aluminijuma, tako da je to isto super. Sa ove strane imamo prekidač za uključivanje, prilično konkretno, nema šta.
ok. Točkovi dobre veličine. I sa zadnje strane šta imamo? Imamo naponski kabel, dužina 5 metara. Imamo ovde mesto predviđeno za namotavanje tog naponskog kabla. Kada se namota, to je sve ok. Kada hoćete da ga skinete, imate ovu polugu koju samo okrenete na kontra stranu i odjednom svučete sav kabel. I to je isto odlično, ne mora da se 100 godina to odmotava. Tako da, to je super stvar što su dali. Ovde nam je posuda za šampon, znači samo se otvori, sipa se, može ona i da se izvadi odavde radi lakšeg sipanja, ispiranja i sličnih stvari. Znači samo vodite računa da lepo ulegne ovo crevce unutra i to je to. Znači zatvori se, ide nazad i ima svoje mesto. Ovde imamo kotur sa ovim crevom visokog pritiska, ima čičak trakicu ovde, tako da neće se odmotavati samo, to je ok. Znači izvuče se iz ovog ovde i ide. Tako da ovako na prvi pogled ovo meni deluje sasvim fino, sasvim solidno. Zgodno je što ima ova mesta predviđena već za pakovanje svega toga. Ovde iza možemo da ubacimo ovu recimo turbo diznu. Ona stoji tu. Napred ide puška. Bočno sa ove strane ubacimo ovaj produžetak. Sa ove druge strane četku. I sve to onako prilično uredno stoji na jednom mestu. Ovaj filter za vodu naravno zavrnite na mašinu. Nema potrebe pretezati to zato što je unutra stavljena gumica koja za ulogu ima sve to zadihtuje i ovo vam ide standardno na crevo dovodno za vodu. Sviđa mi se, ok je plastika, nigde mi ovde ništa ne žvaće, ništa ne vidim da klima, konstrukcijski sasvim pristojno. Još jedna simpatična stvar na kablu, na kraju kabla imate ovaj ovde dodatak. Znači kada se namota ovde kabel može da se zakači za bilo koji deo da ovo vam se samo ne odmotava. Znači kada se namota kabel samo se zakači bilo gde ovako i on stoji, ne odmotava se sam. Kada treba skinete ovo i ceo kabel ide napolje. Zapremina posude za šampon ima na sebi skalu i do 1000 ml, odnosno do 1 litra može da primi tečnosti, a isto tako i na samom ovom pakovanju imate gradaciju 100, 200, 300, 400 i 500 ml šampona. Tako da nećete imati problem da odredite i da napravite smesu koja je odgovarajuća. Evo ga i prekidač, malo krupnije, znači sasvim ok. Prva stvar koju ću vas zamolim kada radite sa ovim peračem, pogotovo kada čistite neke staze, neki alat, nešto gde ima dosta prljavštine, obavezno naočare zaštitne stavite, da se ne odbije neki kamenčić, nešto vas udari u oko, nema potrebe. Znači, makar naočare zaštitne koristite i to je ok. Dole, da li volite da vam budu mokre noge ili ćete čizme, to je već na vama, ali znači ovo je nešto osnovno i nemojte nikada da uzmete ovaj perač pod pritiskom da pustite decu da se igraju, pogotovo kada je ovaj turbo dodatak na njemu, znači jako je opasno, vidjet ćete i sami šta i kako radi i nemojte vi nikada prskati nekoga sa ovim jer nije u pitanju igračka, može da povredi. Hajde da pogledamo ovo crevo za čišćenje odvoda. Znači mogu se čistiti oluci, mogu se čistiti kanalizacione cevi, mogu se čistiti odvodne bilo kakve cevi. Znači u principu za sve te stvari ima primjenu. Evo šta vam dolazi u paketu. Dolazi nam adapter 1 u slučaju da želite da koristite ovo sa uređajima drugih proizvođača tipa Kerher. Znači imate adapter, moći ćete da prikačite i na Kerhera ovo. Ili kako neko ga zove Karcher. Karcher, ja ga zovem Kerher. Što se tiče samog creva, ovde na ovoj prednjoj strani nalazi se jedan mesingani deo i tu se nalaze mlaznice zapravo.
Ako pogledate malo bolje, vidjet ćete da se nalaze sa donje strane. Znači tu se nalaze 4 male rupice koje će gurati vodu pod visokim pritiskom unazad, znači faktički ka vama. Sada imajući u vidu da se mlazevi ovi kreću ka vama, ovdje postoji jedna oznaka, vidjet ćete, u vidu crvenog ovog bužira. Kada ugurate u cev, ne puštate u rad dok god ne ugurate do ovog ovdje markera. Zbog toga što ako je aktivirate van cevi, može da vas povredi mlaz pod visokim pritiskom vode. Jel' tako? Znači ugurate prvo u cev do ovog ovdje markera, tek onda uključujete mašinu. Ovaj ovdje marker vam služi kao reper gdje hoćete da ga postavite, odmerite otprilike dužinu, postavite dokle treba da ugurate crevo i znate gdje ste. Ono što je dobro još, primetit ćete na samom crevu, na svaki metar postoji ova oznaka. Znači svaki metar imate ovu oznaku i ako odmerite 6 metara, 6 ovih oznaka ispratite i to vam je dužina. Tako da je to super što su stavili ovdje da ima. Rekli smo crevo je dužine 15 metara, nije lako slomivo, znači neće se ono lako prelomiti. Kao što vidite, može lepo da se savije. Možete ga vi i silovati pa prelomiti, ali generalno samo u nekom normalnom radu ne bi trebalo da dođe do prelamanja creva i do zaustavljanja protoka. Sa druge strane imate priključak koji ide na pušku. Ovo je izrađeno od aluminijuma, O-ring i to je u principu to. Uz to maksimalni pritisak koje trpi ovo crevo je 180 bara, maksimalna temperatura vode 60 stepeni, model kao što vidite PFR 28A3, 180 bara maksimalni pritisak, 28 cm je glava za čišćenje, temperatura vode do 60 stepeni, uključen adapter, da možete da povežete to na druge perače pod pritiskom. U pakovanju nam dolazi uputstvo za upotrebu, to pročitajte standardno. Imamo adapter za perače drugih proizvođača i on deluje korektno. Imamo 2 produžetka. Jedan se montira na navoj, a drugi se montira na bajonet. To ćemo montirati posle. Sam ovaj perač po sebi izrađen je od dosta čvrste plastike, zaista. Ništa ne ugiba, ništa tu se ne dešava pod pritiskom, tako da to je ok. Ovdje gore imamo ovaj točkić za regulaciju protoka, odnosno koliko brzo hoćemo da se vrti prilikom pranja. Ovdje ima jedan zglobić, tako da se ovo sve lepo pomera, O-ring. Sa donje strane, znači imamo, kao što vidite, dizne ovdje i ovdje, koje će usled visokog pritiska vode da se rotiraju. Ovaj ovdje centralni deo je mesingani, koliko ja vidim, to je isto dobro, znači uležištenje je tu ok i ne bi trebalo da bude nekih problema. Ova četka okolo, odmah da vam kažem, ne koristi se za četkanje ni za ribanje, znači ovo odrađuje posao, a ovo služi čisto da ne prska voda svuda po vama. Znači nemojte ovim zapinjati sada da nešto stružete, znači nije namenjeno za to, samo ćete ga uništiti bez veze. Ako ima potrebe da se ove dizne zamene, ne znam da li ih ima kao rezervnih delova, znači samo se ovdje šrafcigerom ovo oslobodi i izvuče se dizna napolje. Znači kada zavijete do kraja, ona će ulegnuti u svoju poziciju, čućete klik. Evo ga. Znači to je namontiran taj navojni deo, ostalo sve vam ide na bajonet. Dužina do puške iznosi nekih 80 cm. Tako da je to ok, bit će, ja mislim, prijatno za rad. Montaža pištolja se odvija krajnje lagano, znači ovdje imamo bajonet, samo uguramo unutra, pritisnemo i okrenemo u stranu i to ostaje kao takvo namontirano. Što se tiče priključka za crevo dovodno visokog pritiska, on se ovdje kači na pištolju, znači sa donje strane i samo se ugura unutra
to je to. Znači, ne može biti prostije od toga. Kada skidate, pritisnete ovaj taster ovde i to ide sve napolje. Ovde vidim da su stavili silikonsku mast, tako da je to super. Tako da, što se toga tiče, krajnje prosto, krajnje jednostavno. Zamena mlaznica, Vario mlaznica, samo se ovo pritisne, ide napolje i turbo mlaznica ide na njeno mesto. Kada odmotavate crevo visokog pritiska, nemojte samo da povučete ovo naglo, jer vidite da postoji mogućnost da prevrnete ceo aparat. Znači, nemojte to da radite. Znači, priđite aparatu i onda povucite, razmotajte koliko vam treba, da ne biste sve ovo pokvarili i izlomili. Pre nego što prvi put uključite mašinu, naravno prvo je povežete na vodu. Sad, kad ste povezali na vodu, nemojte odmah da uključite, nego uzmite na pištolju i pritisnite dok ne krene napred voda. I dok ne čujete da je sav vazduh izašao iz mašine. Ne čuje se više brboće bilo šta, znači sada možemo da uključimo mašinu. Hajde da je čujemo. Start-stop sistem radi ok, postoje i tiše mašine, ali ne mogu da nađem to kao neku zamerku sada, pogotovo što se koristi na polju, nije ništa strašno. Evo, polako i odavde nestaje vazduh iz filtera. Nemojte da zaboravite filter taj da postavite. Evo ovde imamo komad betona, pa ćemo sada da probamo sa ovom običnom mlaznicom da operemo to. Sad vidimo kako se bori sa ovom, sad ćemo promeniti, stavit ćemo turbo mlaznicu da vidimo kako sa njom radi. Hajde da pogledamo ovaj dodatak za pranje pločnika kako radi. Idemo prvo na najmanje.
Evo nam ga i ovaj set za ispiranje cevi, da ga vidimo prvo bez da išta radimo sa njim, čisto da vidite na kom principu radi. Povezao sam ga, morao sam ga pričustim tamo kamenom nekim da ga drži, pa hajde da vidimo kako on gura te mlazeve. To je ono što sam vam pričao, gura znači na dole i sam će se uvlačiti kroz cev. Idemo da probamo ovo crevo za čišćenje. Obavezno prvo ugurajte crevo do ove crvene oznake i tek onda aktivirate mašinu. Aha, evo ga. Evo ga. To je to. Ovdje koliko ima do oznake XXX je pola metra. Da vidimo koliko je. Znači računat ćemo plus pola od ovoga. Idemo. Dole. Ovdje nam je 1. 6, 7 metara. 7 metara i evo, izvadili smo i malo lišća što je ostalo. Evo ovdje na dečijoj kućici imam neku nalepnicu koja se rasturila, pa da i nju skinem do kraja, da ne moram prstima da je gulim. Evo i ovdje sa druge strane ima malo. Nikako auto nemojte turbo diznom da perete, osim ako nećete idete posle kod lakirera. Znači obavezno zamenite i stavite ovu običnu diznu vario. Znači sa njom možete da perete kola. Sa ovom drugom ne nikako. Ovu posudu za pranje sam napunio sa 600 ml vode i 200 ml ovog šampona što smo dobili uz mašinu, pa ćemo sada prvo da išamponiramo auto, pa ćemo posle da ga isperemo.
Da vam kažem još jednu stvar, nisam sav šampon potrošio, jer vi čim ovde diznu regulišete na ovaj jak pritisak, ona automatski prestaje da uzima šampon. Kada je stavite na slabiji pritisak, ona će krenuti da polako povlači šampon i evo vidite, kreće opet da sapunja. Znači, čim uradite ovo, automatski prestaje šampon i kreće ispiranje. Čisto da znate da ne morate uopšte da vadite ovu posudu ni da se zezate sa tim. Evo ovde na haubi imam neke darove s neba od naših krilatih prijatelja, pa to sada sklonimo. Evo sada ću i komšiji da istuširam auto. Mislim da će komšija biti zadovoljan. Evo ovde na zidu imamo mahovinu. Prvo ćemo krenuti sa običnom ovom Vario da probamo da skinemo sa fasade. I ova radi dobro. Ajde da probamo ovu turbo. Hajde da vidimo sa turbom laznicom i ove betonske stubiće ovde.
Pogledajte ovaj deo ovde, pogledajte ovde. Šta nam je još ostalo? Još ovu rotočetku da probamo, da vidimo kako ona radi. Zapravo je ova rotočetka napravljena da radi sa ovom sapunicom i to radi odlično. Sad samo još da isperemo ovo. E pa drugari, hajde da zaključimo priču vezano za ovaj perač. Meni je ovo ok priča skroz. Dobio sam baš ono što mi je trebalo i što sam hteo da kupim. Tako da meni ovo radi posao. Sada sam ga maltretirao 3,5 sata. 4 auta sam oprao sam pločnike, oprao sam one stubiće, ogradu celu, dole prilaz, znači i jednu haubu. Znači nije stao. Sve ok, nikakve znake sa ne znam nija kakve na koje bi vam skrenuo pažnju nisam primetio. Pa ajde da nastavimo dalje. Ovaj šampon ok je, ali vidjeli ste ne baca gustu penu kada se koristi sa ovim pištoljem. Međutim, on je super za korišćenje sa ovom rotočetkom. I rotočetka nije uopšte toliko gruba koliko pričaju. Znači ja nisam primetio nikakva oštećenja zaista na laku, sada možda ima razlike kakav je lak na kojim kolima, ali ja ću definitivno koristiti sa njom, tako da to mi je ok sasvim. Vidjet ću nabavim šamponjeru odvojeno, šamponjeru ima i Parkside, isto nadam se da će biti skoro u ponudi, nemam pojma, ako ne vidjet ću nabavim neku preko eBay-a, imaju neke koje su se pokazale kao jako dobre, tako da to u principu je sve ok. Dalje, što se tiče ovog ovde perača za pločnike i podove, on radi super. Ja sam jako zadovoljan sa njim. I dobra je fora što na ovom ovde delu koji se montira na pušku, sad ću vam to pokazati, to nemojte da zaboravite ako kupite. Znači ok, udaje se u bajonet, ali ovo ovde treba da se zašrafi.
ovo se zašrafi i ono automatski se lepo učvrsti i smanjuje mogućnost oštećenja bajoneta ovdje. Tako da to nemojte da zaboravite da uradite kada budete koristili. Sama puška kao puška, ok, sve radi. Nisam je lickao sa pre snimanja zaključka, evo vidite kakva je isprskana sva, ali to nema veze nikakve. Dalje, što se tiče ovog creva za odgušenja, odnosno za čišćenje cevi, ok je, sasvim ok, vidjeli ste kada se gurne unutra, on samo krene a vuče da se uvlači kroz cev, tako da to je zgodno. Jedna mala zamerkica, vidjeli ste u ostalom 7 metara sam ja ovo ugurao u oluk gore i ispalo je ono neko lišće što je bilo zaglavljeno, tako da to je ok. Jedna mala zamerkica je vezano za ovaj ovdje deo. Znači kada se ugura u pušku, ok, vi je postavite, posle kada vadite, pritisnete i ovaj ovdje deo hoće da se okrene. Vidite. E sad, to ja sam uzeo samo povukao ovo nazad i rukom sam ga okrenuo i izvadio. Tako da, ajde da kažemo, tu je jedna i jedina mala zamerkica za ovo. Nisam kanalizacione cevi čistio sa ovim, nemam potrebe sada. Ne znam da li to iko radi iz zadovoljstva na ovom svetu, ja ne, samo kad moram. Što se tiče same mašine, sve je ok, radila mi je super. Ovaj ovdje filter za vodu, obratite pažnju. Ovdje mu je zapravo mesto gdje on stoji i uživa. E sada, obratite pažnju, nemojte ga ostaviti ovdje našrafljanog na samom peraču. Zbog čega? Zakačit ćete slučajno nogom, odlomit ćete ga. Znači, obavezno kad završite sve, ispraznite, to ide napolje i ima svoje mesto tu i nema lomljenja, nema ničega. Tako da to je sa te strane dobro. Mašina, što se tiče buke, jeste malo bučnija nego što sam ja u principu navikao. Međutim, to s obzirom da koristim na polju, nije mi uopšte, hajde da kažem, neka mana. Zbog toga što imam i 10 metara creva, ja njega sklonim i radim, znači apsolutno mi nije smetao ništa prilikom rada. Ovi ovdje svi dodaci, sve je to ok. Ova turbo dizna stvarno radi posao fenomenalno. To znači za tvrdokorne te stvari možete koristiti bez problema. Nemojte je koristiti, kao što sam rekao, na kolima. Nikako, zna da skine lak, zna da napravi problem, onda ćete da se zabavljate ko što će vas skuplja auto lakirar nego što vas košta ovaj uređaj. To je znači sve po meni sasvim ok urađeno. Šamponjerica ok, kada je koristite sa puškom, bez ove četke, znači gledajte da je, kao što sam već i rekao u videu, gledajte da je otvorite skroz, pa malkice je samo pritvorite, da ona nastavi a povlači šampon i da krene da pravi penu. Kada je skroz zatvorite, kada se mlaz onako usmeri, automatski prestaje povlačenje šampona, tako da ne morate ništa da se maltretirate oko toga. I to je isto super po meni funkcija. Samo crevo kod crevo, nema šta, dobro je, ne mogu da stavim nikakvu primjedbu, to mi je u redu. Kabel dovoljne dužine, zgodno mi je što se ovako namotava, sve to uredno, fino stoji. Tako da od mene imate preporuku ako vam treba perač, a vidjeli ste u videu šta sam radio sve, ako vam je to ok, ako vam je to dobro, nećete se prevariti, jer mislim da za ovaj novac sa 3 godine garancije nemate ništa slično da kupite. Toliko od mene u ovom javljanju. Veliki pozdrav iz Zone Alata. Dole je like, subscribe, Instagram, Facebook grupa Zona Alata. Pridružite se Facebook grupi Zona Alata. Biće uskoro nešto čime ću vas iznenaditi, tako da nemojte da zaboravite to. Podelite video po nekim grupama, negdje gdje već smatrate da treba, ako zanima nekog prijatelja, pa se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav, ćao!